toga. Ja njega volim, a kako god on ima ponašanje, bre, šta je on meni sve rekao, pa sam mu prešla, što on ne može da pređe, zato što on misli, hoću njebeni poligraf da dobijem, da mu dokažem da me niko ne zanima da njega volim. Mina, ti sama znaš da nisi mala. Jeza, mala sam. Ne može sve sada i odmah s čim poželiš, ali strpljenje uvek dovede do onoga što želiš. Hoću kući, ima da... Tebi samo fali malo strpljenja. Ne, hoću kući, otići ću onuda kući. Znači, pustite me da idem da ne padnem sa krova, potvorite mi vrata da izađem, molim vas. Upravo o tome i pričam. Otvorite mi vrata da idem kući, molim vas. Šta ćeš ti me postići? Ništa, idem kući, bežim od svega, idem kući. Bar ću biti sa svojom porodicom, imat ću nekom pa će mi da...